protiv – niko, uzdržanih – niko, nije prihvaćen predlog. Poslanik Boško Obradović predložio se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog odluke o obrazovanju anketnog odbora radi utvrđivanja ispravnosti stranih vakcina. Želite reč? Poštovane kolege narodni poslanici, još jedan anketni odbor koji je predložila poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri, a ne bih se osvrtao na ove izlive gluposti Marijana Rističevića, zvanog Ne možete da kažete da je poslanik neki glup ili da govori glupost. Znači, možete da, ja ću vam vratiti vreme, obrazložite svoj predlog, ali da druge poslanike vređate, nisu ni oni, nisu, ne, on nije vređao. Kao što ste vi obrazlagali predloge dopune dnevnog reda i nisam reagovala, tako i drugi poslanici mogu da obrazlažu svoje dopune dnevnog reda. Nije prijatno kad slušate o sebi ili o vašoj političkoj grupaciji, a možete zamisliti onda kako je drugima, kad vi govorite. Lopovima, kriminalcima, ubicama i ne znam ni ja šta. To je milozvučno izgleda i bogougodno da se čuje, a kad neko govori nešto obrazlažući svoju dopunu, a govori o Dverima ili o vama lično, onda ustajete puni gneva. Vama je to u redu? Pa ne znam ni ja za to, ali vidim da reagujete burno, kao da ne razumete šta vi radite. Da idemo ispočetka. Hvala, predsedavajuća. Dakle, ono što je tema predloga anketnog odbora koji Srpski pokret Dveri predlaže, a interesuje veliki broj građana Srbije, jeste utvrđivanje istine o ispravnosti stranih vakcina koje se nalaze na tržištu Republike Srbije. Ja sam u više navrata apelovao na vlast da razume opravdane strahove određenog dela roditelja koji su veoma skeptični prema ispravnosti stranih vakcina koje dolaze u Srbiju. Za nas je ovde nekoliko pitanja ključno i ja ću biti veoma precizan. Odakle se strane vakcine nabavljaju, čime se garantuje njihova ispravnost i u kojim količinama su nabavljene u periodu od 2012. do danas? Da li i na koji način Institut za virusologiju vakcina i serume „Torlak“ vrši kontrolu i utvrđuje ispravnost vakcina inostranog proizvođača koje se koriste za obaveznu imunizaciju dece po Zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti? Da li u okviru Instituta za virusologiju vakcina i serume „Torlak“ postoji referentna laboratorija koja ispituje uzorke uvoznih vakcina za imunizaciju dece? Iz kojih razloga Institut za virusologiju vakcina i serume „Torlak“, čiji je osnivač Vlada Republike Srbije, ne proizvodi sve vakcine namenjene imunizaciji dece, već se većim delom sprovođenja imunizacije oslanja na uvezene vakcine inostranog proizvođača? I na kraju, kolika je realna opasnost od širenja zaraznih bolesti protiv kojih se deca vakcinišu, s obzirom da se iz godine u godinu povećava broj vakcina i vrsta zaraznih bolesti koje te vakcine treba da spreče? Dakle, ovde se postavlja veoma jednostavno pitanje, jer je javnost uznemirena, javnost je na neki način i podeljena za i protiv vakcinacije dece i veoma je važno da jedan stručan i odgovoran skupštinski anketni odbor iznese svoje mišljenje. Što se Srpskog pokreta Dveri tiče, naš stav je veoma jasan. Mi nismo protiv vakcinacije dece. To je jedna civilizacijska i zdravstvena tekovina koja je apsolutno na svom mestu, ali apsolutno i razumemo opravdane strahove dela roditelja koji ne znaju čime se njihova deca vakcinišu kada su u pitanju strane vakcine. I postavljaju veoma opravdano pitanje gde su domaće vakcine. Kada smo imali „Torlak“ koji je normalno radio, kada smo imali domaće vakcine, niko nikada nije postavljao pitanje obavezne vakcinacije dece. Koje su to sada nove vakcine koje se nameću našoj deci? Ko su proizvođači iz inostranstva tih vakcina? Da li postoji referentna laboratorija koja proverava njihov kvalitet i ispravnost?
To su, verujte, ozbiljna i odgovorna pitanja koja bi ovaj anketni odbor mogao da reši i time smanji uznemirenost, zbunjenost, pa i podeljenost javnosti po ovom osetljivom i po zdravstvenu bezbednost zemlje važnom pitanju. Zato mislim da bismo svi zajednički mogli da podržimo formiranje ovog anketnog odbora i ispitamo ispravnost stranih vakcina u Srbiji. Hvala. Stavljam na glasanje predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv niko, uzdržan niko. Nije prihvaćen predlog. Poslanik Marijan